Sponzor kanala je Motor Revolution. Bitno je druženje, bitan je osjećaj da vi kad dođete ovde, pričate sa bajkerima, družite se sa bajkerima i dobijete savjet od njih. Popuste i benefite članstva pogledajte u opisu ovog videa. Dragi ljubitelji skutera i poštovaoci kanala, dobrodošli u Niš. Evo nas u Motor Revolution Shop, novo otvorenu radnju, inače kuću svih bajkera. I ovo je taj prostor koji je otvoren, ako se ne varam, 15. novembra. Domaćin i tvorac ove priče, Dušan, se nalazi ovde. Dušane, srećan rad. Hvala, izvolite. Mnogo hvala, Dušane. Ovo je jedan nivo ovde, postoji i jedan koji je gore na spratu, ali ajmo samo da podsjetimo sve ljude. Šta je Motor Revolution Shop? Motor Revolution Shop je trenutno moto centar ili moto kuća, kako si ti nazvao, koja je otvorila svoje vrata 15. novembra za sve prave ljubitelje na 2 točka, 4 točka, kako god, za bajkere koji jednostavno žele da imaju sve na jednom mestu. Dakle, ti si osnovao ovu priču, preselili ste se iz jedne manje radnje u jednu kuću na spratu. Ja sam se potrudio da priču koja je već bila započeta preuzmem i uveličam, to jest dovedem na nivo kakav je sada. Da. Koliko dugo postoji brand Motor Revolution? Od 2021. godine. Ovde vlada jedna domaćinska atmosfera. Trudimo se, pa od samog starta. Nismo hteli da otvorimo dok nam ne stigne aparat za kafu, da mogu naši klijenti, prijatelji, naše društvo generalno sa kojima se vozimo, sa kojima ćemo se voziti. Obavezno mi se tu raspričamo kad ljudi dođu o svemu i svačemu, pa dođemo i do toga da u nekom trenutku vozimo zajedno, da se što lepše osjećaju i da osete jedan deo našeg života koji mi živimo svakodnevno. Ovo je jedan prijatan ambijent u kojem ljudi mogu da dođu, ne neophodno nešto da kupe, da razgledaju, da ostave motor na servis, nego jednostavno da dođu i da potraže neki savjet. Tako je. Mi smo, barem oni koji se trude non stop, da ljudima izađu u susret, da mogu da nađu pravo rešenje za sebe, da li je oprema u pitanju, da li je servis u pitanju, da li je putovanje u pitanju, šta god, koliko je to u našoj moći, mi svoje iskustvo i ono što smo mi već doživjeli možemo da prenesemo dalje. Velika nam je čast da imamo jako veliki broj posetioca koji su početnici i mogu da vam kažem da je jako lepo što mlađe generacije hoće da saslušaju. Ja sam time oduševljen zadnjih par godina. Stvarno nam se javljaju i momci, ne samo momci, i dosta ženskih vozača, devojaka koji su voljni da čuju i da razmotre o preporuci. Preporuka je u ovom našem hobiju jako bitna stvar i mislim da je to je ono gde smo mi, što se kaže, odvojili uvo za naše mušterije, da možemo da sarađujemo, što su nam veliki pokazatelj. Stare mušterije nam se vraćaju. Po svemu sudeći, ova radnja i ljudi koji rade u njoj zaista imaju veliku perspektivu da se proširi, da postanu pa možda čak i najpoznatiji brend južno od Beograda. Procenite sami. Ovo je ovako kako jeste, nije ništa čišćeno, spremamo. Ja sam te ovde dovukao na silu. Dobro, spremili smo se mi nakon otvaranja i još uvijek se držimo. Dok nije gužva. Šta servisirate, koje modele, a takođe vi ste ovlašćeni serviser za Kove i Benelli, je li tako? Za Kove i Benelli, tako je. Za Kove i Benelli smo ovlašćeni servis, a što se tiče servisa, ono šta mi radimo maxi skutere i velike motore, u suštini sve ono što naš grad trpi na ulicama, to su Yamahe, Honda, BMW, Kawasaki i tako dalje. Jasno. Da li u vašem servisu imate mesta i vremena samo za jedan ili za 2 motora, odnosno motocikla, skutera? U suštini sposobni smo trenutno da radimo 3 vozila u istom trenutku. Nešto sam promašio, radimo i kvadove. Što se tiče kvadova, i za to imate leka. Tako je.
Odlično. Evo možemo da vidimo, drug majstor trenutno menja gume, radi centriranje i balansiranje, je li tako? Tako je. I to je ono što vi imate takođe u vašoj ponudi. Pa razrađujemo nove mašine. Odlično. Što se tiče velikog, malog servisa, pretpostavljam da sve ono uglavnom što nekome treba može da nađe ovde u ovom motocentru. Tako je. Svi potrošni materijali, sve ono što je potrebno da motor bude u svakom trenutku spreman za sve ono što ga očekuje na putu. Odlično. Ajdemo sad malo da uđemo unutra. Tu, mnogo hvala. Rekao si, Dušane, tu su pneumatici. Tako je. Michelin, Continental, Pirelli, sve ono ono u šta mi verujemo da je dobro. I to smo isto se opredelili da bude za svačiji džep, tako da trudimo se da ono što mi znamo i ono u šta smo sigurni, na primer, daću vam primer, što se tiče skutera, krenemo od toga, ja se kunem u ovu gumu, Michelin Power Shift. Michelin Power Shift je tako dobra guma da ja bih je imenovao da je to Road 6 za skutere. Ako nastavimo dalje ka radnji, tu su i koferi, maziva, paziva. Da. Ako krenemo ovako kroz radnju, od nosača telefona Quad Lock kao i interfon, preko ulja, to jest maziva, setova za održavanje kaciga, setova za održavanje lanaca, maglenke, kofere smo malo ovako podigli na viši nivo, da bi imali malo više mesta, ali to nije sve. Još uvek nismo uspeli da se otpakujemo ono što smo sve preneli iz prethodne radnje i ono što nam je stiglo u poslednje vreme. Dobro, to je ono što sam ja rekao, domaćinska kuća, pa u redu je da se vidi i neke radne alatke. Nešto se i tu i radi, namešta, popravlja, donosi. Mora. Nama je samo cilj da budemo spremni za februar, za start sezone koji će nam jako brzo doći, jer će vreme da nam prođe u sređivanju i u uređivanju i u smeštanju svega onoga što imamo da ponudimo. Iskoristili smo čak i vending mašinu za štendere. Tako da... Stvari u detaljima, je li tako? Da. Što se tiče gornjeg sprata, ovde se nalazi ono što bi se reklo metalno, metali i tekućine za motor. Definisat ćemo to ovako. Rekli smo, to jest moji saradnici i ja smo odlučili ovako, da sve što je za bajkera je na spratu, sve što je za motocikl je na prizemlju. Tako da, eto, tako smo podelili. Da li možemo da vidimo i šta ima na gornjem spratu? Naravno. Idemo. Ono što sam malo pre zaboravio da kažem, to je jedan projekat mojih prijatelja, zove se Welcome Bikers. To će biti jako uspešna aplikacija koja će svima nama na putu da pomogne za bilo šta. Kad kažem za bilo šta, od servisa do smeštaja, do preporuka, do ruta, sve ono što nam je konkretno potrebno na putu. Ja bih voleo da ih ovako blagoslovim, da to bude makar na nivou Evrope. Divno. Tako da imamo njihov suport od samog starta, tako da moram da ih napomenem, zaslužili su. Hoćemo. Što se tiče moto opreme, hajdemo da krenemo od specijaliteta kuće, a to je brenda Motor Evolution. Ajmo. Ajde. Jer svi znaju za Alpinstar, svi znaju za Dainese, ali ljudi ne znaju da Motor Evolution Shop ima svoj brend. Sve više ljudi znaju da Motor Evolution ima svoj brend. Motor Evolution je konkretno počeo sa ovom jaknom. Ja sam na ovu jaknu jako ponosan. To je jakna koja je započela celu priču. Dvoslojna jakna sa skidovom zimskom postavom, paneli koji se otvaraju, duža jakna, za nas ovako malo krupnije da može da bude jako prijatna i da može da bude toplija i sa duplim štelovanjem sa strane. Tako da jakna je sa svim protektorima, leđa, laktovi, ramena, sve je tu. Znači ovo je neka vrsta univerzalne jakne, je li tako? Jeste, tako je. Koja je inače cena? Kad već pričamo? Cena ove jakne je
15.200 dinara. Ljudi vole da dođu da vide, probaju, razmisle, ovako, onako, tako da za to se koriste ovi kišni i sumorni dani. Odlično, imate i pantalone koje mogu da Tako se je. ukombinuju sa jaknom. Tako, jedne pantalone su ovde sa moje strane. To je skroz crna varijanta sa jako diskretnim Moto Revolution na nogavicama, naravno reflektujućim. Malo nam je teže da vidimo zbog svetlosti, odnosno zbog sjelice, ali pokušat ćemo i to da snimimo. Ja se izvinjavam, trenutno su spot svetla ovo u radnji, ali biće ovo još svetlije. A onda, sa druge strane, imamo adventure jaknu koja ima pantalone u kompletu i gde možemo kombinovati još jednu touring jaknu koja je u nekim tako svetlijim bojama za ljubitelje svetlijih boja, naravno. Pored Moto Revolutiona u radnji imate i LS2 program. Tako je. U radnji imamo bez malo kompletan LS2 program i trudit ćemo se da LS2 i dalje, to jest da uvek bude u što potpunijem sastavu kako bi održali tu njihovu ponudu koja je, što se nas tiče, sve kvalitetnije i kvalitetnije, jer sami pokazatelj je taj da mi reklamacije na LS2 nemamo. I to je onako bitna informacija što se tiče toga. Da sumiramo, jakne za zimu, meš, leto, postavljene ili ne. Sve je tu. Apsolutno je sve tu. Ja sam našao jednu budžetsku kacigu za koju verujem da je kompletna i da ima sve ono što jednom prosječnom vozaču motocikla ili skutera treba u gradu, pa sigurno i za duže puteve. U pitanju je LS2 model koji ima štitnik za nos, nosač za kameru, ovo je nešto što meni treba i dobro će mi doći u budućnosti, naočare i košta 13.900. Dušan, domaćin i tvorac ovog brenda, nije samo menadžer i neko ko upravlja i ko sinhronizuje sve, a najveći deo svog vremena upravo provodi u ovoj radnji, servisiranjem kaciga, davanje saveta svojim kolegama, pa čak ume dobro i da uprlja ruke i vrlo dobro zna o svemu što se radi ovde, na koji način funkcioniše, tako da mislim da je on čovek sve u jedan. Svaka kupovina kod nas je jedna mala mini prezentacija. I to je ono što je ljude zadržalo u Moto Revolution Shop i to je ono zašto se mi ne bojimo da li ćemo imati prodaju ili ne. Bitno je druženje, bitan je osjećaj da vi kad dođete ovde pričate sa bajkerima, družite se sa bajkerima i dobijete savjet od njih. Ja znam da je to priča iz Beograda, ali mi smo apsolutno ovde spremni na članove kluba jer nam dolaze već. Pozdrav za Đuru. To je najučestaliji posetilac. To je to. Mnogo ti hvala, mnogo sreće u daljem radu i vidimo se ponovo u jednoj od grupnih vožnji koju planiramo naredne godine. Vidimo se sigurno. Velika je čast i zadovoljstvo nositi opremu sa potpisom Moto Revolution, rukavice, pantalone i jaknu. Verujem da je ovo početak uspešne saradnje i ajdemo da vidimo dokle će nas ona dovesti, jer i ovaj kanal i Moto Revolution imaju planove, imaju lepe ciljeve u narednom periodu i želimo da sve buduće uspehe delimo zajedno. Raduje me činjenica da nakon nepune 2 godine od osnivanja ovog kanala on ima i sponzora kojem sa velikim zadovoljstvom prepuštam uvodnu špicu, odnosno najavu koju ste već imali prilike da vidite ne samo ovoga puta, nego i u proteklim nekim emisijama. Hvala vam na pažnji. Za sve informacije što se tiče ovog shopa pogledajte na njihovom web sajtu koji ću staviti u opisu ovog videa. A do nekog našeg narednog susreta i viđenja ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.